Opštini Vrbas, preciznije Domu zdravlja Veljko Vlahović iz Vrbasa, dodeljena su značajna finansijska sredstva u iznosu od 4 miliona 590 hiljada dinara od strane kabineta ministarke bez portfelja zadužene za demografiju i populacionu politiku Slavice Đukić-Dejanović. Dodela ugovora održana je u Palati Srbija, a u ime lokalne samouprave svečanosti je prisustvovao i potpisao ugovor predsednik opštine Vrbas Milan Glušac, kao i zamenica predsednika opštine Miljana Štulić. Sredstva koje je Vrbaski dom zdravlja dobio su u okviru programa dodele sredstava za sufinansiranje jedinica lokalne samouprave za mere koje treba da doprinesu rastu nataliteta. Za nabavku novog ultrazvučnog aparata obezbeđeno je 3 miliona i 400.000 dinara, dok je za nabavku automobila za službu kućne nege sa polivalentnom patronažnom službom obezbeđeno 1 190 000 dinara. Zadatak opštine Vrbas je da za prvu nabavku obezbedi dodatnih 600.000 dinara, a za drugu dodatnih 190 000 dinara, što znači da je ukupna vrednost opremanja Doma zdravlja Veljko Vlahović iz Vrbasa procenjena na 5 miliona i 400 hiljada dinara.